Danas mnoge žene sklanjaju jednu stvar iz kuće pre nego što legnu da spavaju. Ne zbog sujeverja, već zbog upozorenja koje se prenosi generacijama. Stari su tvrdili da se baš na praznik koji vernici slave 18. maja nikako ne sme uneti jedan predmet koji simbolično seče mir iz doma. Posebno je zanimljivo što se jedan gotovo zaboravljen običaj vezuje baš za mlade devojke koje traže ljubav, mir i sreću u kući. Međutim, ono što malo ko zna jeste zbog čega je taj običaj uopšte nastao i kakve veze ima sa stravičnim stradanjem jedne devojke koja je prema predanju preživela mučenja od kojih su čak i njeni neprijatelji ostajali u strahu. Jer praznik svete velikomučenice Irine nije samo još jedan datum u crkvenom kalendaru. Iza njega stoji priča o carevoj kćeri koja je odbila bogatstvo, brak i sigurnost, a zatim postala simbol vere, ženskog dostojanstva i mira u porodici. Upravo zbog jednog detalja iz njenog života i danas se veruje da svađa na ovaj praznik može da ostavi trag na celu kuću, dok molitva izgovorena u tišini donosi smirenje i zaštitu porodici. A ono što je posebno fascinantno jeste da su gotovo svi običaji vezani za ovaj dan nastali iz konkretnih događaja iz njenog života i muka koje je podnela. Da li ste primetili da se ljudi posljednjih godina sve više vraćaju starim praznicima i običajima koji su naši stari poštovali bez pogovora? Da li je moguće da su kroz takve dane pokušavali da zaštite porodicu od svađe, nesloge i nesreće? Napišite odmah u komentaru da li se u vašoj kući poštuju običaji za svetu Irinu, jer detalji koji se vezuju za ovaj praznik danas izazivaju ogromnu pažnju među vernicima. Srpska pravoslavna crkva i vernici 18. maja obeležavaju svetu velikomučenicu Irinu, jednu od najpoštovanijih ranohrišćanskih mučenica. U narodu je ostala poznata kao zaštitnica žena, devojaka, porodičnog mira i sloge u kući. Njeno ime na grčkom znači mir, zbog čega se veruje da upravo ona posebno pomaže porodicama u kojima postoje svađe, nemir, teški odnosi ili velika životna iskušenja. Rođena je kao Penelopa, ćerka malog cara Likinija i njegove žene Likinije u gradu Magedonu. Bila je toliko lepa da je njen otac odlučio da joj sagradi posebnu kulu daleko od grada gde je živela okružena bogatstvom, zlatom, skupocenim predmetima i idolima za koje je njen otac verovao da je čuvaju. Uz nju su bile mlade devojke, vaspitačice Karija i mudri starac Apelijan, čovek koji će kasnije postati jedan od ključnih figura njenog života. Ali upravo jedan događaj promenio je sve i vekovima ostao među najpoznatijim detaljima njenog žitija. Jednoga dana u njenu sobu kroz prozor uleće golub sa maslinovom grančicom. Zatim dolazi orao sa vencem od cveća. Na kraju se pojavljuje gavran koji nosi malu zmiju. Penelopa i njena vaspitačica ostaju zbunjene prizorom, ali starac Apelijan tada otkriva da ti znakovi predstavljaju njenu budućnost. Mir, blagodat, pobedu, ali i strašno stradanje koje je čeka. Upravo taj trenutak mnogi smatraju početkom njenog duhovnog preobražaja. Penelopa ubrzo odbija udaju, okreće se hrišćanstvu i prima krštenje od prezvitera Timoteja, učenika apostola Pavla. Tada dobija ime Irina i upravo zbog značenja njenog imena vekovima se verovalo da ova svetiteljka donosi slogu u dom i štiti žene koje nose najveći teret porodice. Ali upravo tada počinje i njen put stradanja zbog kojeg je narod vekovima vezivao stroga pravila i običaje za ovaj praznik.
Kada je njen otac Likinije saznao da je Penelopa primila hrišćansku veru i da više ne želi ni udaju, ni poklonjenje idolima, njegov bes pretvorio se u odluku koja je trebalo da slomi sopstveno dete. Naredio je da je vežu i bace pod kopita divljih konja, uveren da će pred narodom pokazati šta se dešava onome ko odbije očevu volju i staru veru. Ali upravo tu se dogodio preokret koji je zauvek ostao u predanju o svetoj Irini. Konji je nisu pregazili, umirali su pred njom, a jedan od njih nasrnuo je na Likinija i teško ga povredio. Irina se nije svetila, nije proklela oca, nije slavila njegov pad, već se pomolila za njegovo ozdravljenje. Predanje kaže da je njen otac ozdravio, a zatim se i sam krstio zajedno sa svojom porodicom. Tu počinje najdublja poruka ovog praznika. Sveta Irina nije samo zaštitnica žena, zato što je bila mučenica, već zato što je pokazala snagu žene koja ne uzvraća zlo zlom. Zato se 18. maj u narodu doživljava kao dan kada žena ne treba da nosi tuđu gorčinu, kada majka ne treba da ćuti pod teretom nemira, kada devojka ne treba da se moli samo za ljubav, već za miran život, čistu odluku i čoveka koji u kuću neće uneti tugu. Zato se veruje da devojke uoči ovog praznika ili rano ujutru na sam dan treba da se pomole svetoj Irini. Ne traži se samo brak, već dobar saputnik, zdrav dom, mirna reč, zaštita od lošeg izbora i snaga da se ne pristane na život koji donosi poniženje. U starim kućama devojke su se umivale, prekrstile i tiho govorile molitvu za mir u srcu, jer se verovalo da svetiteljka čije ime znači mir, posebno čuje one koji ne traže bogatstvo, nego spokoj. Na dan svete Irine ne valja unositi u kuću testere, velike noževe, sekire, makaze, oštar alat i predmete koji asociraju na sečenje, ranjavanje i mučenje. Ne valja testerisati građu, piliti, seći, lomiti, cepati niti raditi poslove koji simbolično razdvajaju i presecaju. U narodu se verovalo da se tako seče mir u kući. Zbog toga se na ovaj dan ne šiša kosa, ne seku nokti i ne uzimaju makaze bez velike potrebe. Stari su govorili da onaj ko na svetu Irinu seče ono što ne mora, može sam prizvati nemir, svađu i nesreću. Ovaj običaj nije nastao bez razloga. U predanju o svetoj Irini posebno mesto zauzima mučenje testerama. Kada je novi vladar Sedekija naredio da je muče, pred nju su dovedeni drvodelje sa testerama. Prva testera nije mogla da joj naudi, druga se prelomila, a treća je dotakla njeno telo. U tom trenutku prema predanju nastali su grom, munja, oluja, grad i veliko strahopoštovanje među narodom. Zbog tog dela njenog stradanja narod je zapamtio da se na njen dan ne koristi testera i da se kuća čuva od svega što simbolično podsjeća na mučenje svetiteljke. Ali običaji se ne završavaju tu. U nekim krajevima deci se na dan svete Irine davala voda koja je odstajala jedan dan. Verovalo se da takva voda donosi snagu, izdržljivost i zdravlje, jer se svetiteljka pamtila kao ona koja je izdržala ono što običan čovek ne bi mogao. Voda je morala da odstoji, da se smiri, baš kao što se i kuća toga dana mora smiriti. Zato se deci davala sa željom da rastu zdravo, mirno i snažno. Na ovaj praznik valja zapaliti sveću, pomoliti se za žene u porodici, za devojke koje traže svoj put, za majke koje ćute i nose brige za decu, za bolesne i za mir u domu. Valja oprostiti uvredu, prećutati tešku reč, ne započinjati raspravu,
ne vraćati staru svađu na sto i ne ulaziti u sukobe zbog novca, imovine, komšija ili porodičnih rana. Veruje se da kuća koja na Svetu Irinu započne dan svađom teško nalazi mir do kraja godine. Ono što nikako ne valja jeste uneti bes u dom. Narod je lako zapamtio noževe, testere i makaze, ali dublji smisao praznika je mnogo ozbiljniji. Oštar predmet može da se skloni, ali oštara reč ostaje u čoveku mnogo duže. Zato se govorilo da se na Svetu Irinu ne seče ni kosa, ni nokat, ni drvo, ali ni srce drugog čoveka. Ko na ovaj dan ponizi ženu, uvredi majku, rasplače dete ili odbije pomirenje, nije razumeo praznik. Sveta Irina je prema predanju posle stradanja pred ocem nastavila da propoveda veru. U svakom od njenih susreta ista se poruka ponavljala. Ona nije pristajala da iz straha izda veru, nije se poklonila idolima, nije prihvatila lažni mir i nije birala sigurnost po cenu duše. Kada je bačena u rov sa zmijama i gmizavcima, prema predanju ostala je živa i nepovređena 10 dana. Zbog toga se u narodu njen praznik vezuje i za zaštitu od skrivenog zla, otrovnih reči, zavidnih ljudi i svega što tiho ulazi u kuću i razara mir. Neki su verovali da toga dana ne treba izgovarati kletve, ne treba ogovarati i ne treba širiti tuđu nesreću, jer se svaka loša reč vraća u dom iz kojeg je izašla. Kada je pokušano mučenje vodenim točkom, voda je stala. Kada je bačena u usijane metalne volove, ostala je nepovređena. Kada je stavljena na gvozdenu rešetku, oganj joj nije naudio. Kada su joj stavili teret, klinove i uzde, predanje govori da se zemlja otvorila pred mučiteljima. Ovi prizori u crkvenom predanju nisu samo slika čuda, već poruka da čovek koji nosi mir Božiji ne mora biti slomljen ni kada je spolja sve protiv njega. Zato se 18. maja ne slavi običaj radi običaja. Slavi se svedočanstvo da mir nije slabost. Mir nije ćutanje pred zlom. Mir nije trpljenje, poniženje bez smisla. Mir je snaga da čovek ne postane isti kao oni koji ga muče. U tome je veličina Svete Irine. Njeno ime nije samo ime, već poruka praznika. Po dogmatskom učenju crkve sveta velikomučenica Irina poštuje se kao svedok Hristove vere. Njeno stradanje pokazuje pobedu vere nad strahom, čistote nad nasiljem i molitve nad mržnjom. Tropar se naziva Hristovom ovčicom koja ljubi ženika Hrista i strada radi njega, dok kondak naglašava njenu devstvenost, podvig, krv mučeništvo i pobedu nad bezbožništvom. Zato vernik na ovaj dan ne treba da ostane samo na narodnom pravilu šta sme, a šta ne sme, već da razume da je središte praznika molitva, pokajanje, mir i vernost Bogu. Na dan Svete Irine valja otići u crkvu ako postoji mogućnost. Valja zapaliti sveću za zdravlje živih, pomoliti se za mir u kući, za žene koje trpe nepravdu, za devojke koje traže pravi put, za decu i za one sa kojima smo u svađi. Valja u domu izgovoriti kratku molitvu, očistiti misli, skloniti nervozu i ne započinjati teške razgovore. Valja pomoći ženi u porodici, majci, baki, sestri, ćerki, komšinici, udovici ili bolesnoj osobi. To je običaj koji nikada ne zastareva. Manje poznato narodno verovanje kaže da se na ovaj dan ne donose nagle odluke iz besa, ne prekida se odnos u ljutnji, ne izgovara se nikada više, ne zaklinje se i ne donosi sud o drugome dok srce nije mirno. Pošto je Sveta Irina simbol mira, danas je pogodan dan za smirivanje,
ali ne za presecanje. Zato se i verovanja o makazama, noževima i testerama uklapaju u širu poruku praznika. Ne seci ono što može da se izleči. Zaboravljeni običaji govore i da kuća treba da bude mirna od jutra. Nije važno da li je trpeza bogata, već da nema vike. Nije važno da li je sve savršeno spremljeno, već da se ne ponižavaju ukućani. Nije važno da li se običaj ispoštuje spolja, ako se u srcu nosi zavist. Stari su verovali da se praznik ne čuva bukom, već redom, tišinom, molitvom i blagom rečju. Zato je najvažnije pravilo za 18. maj ovo. Ne unosite u kuću ono što seče mir. To može biti predmet, ali može biti i reč. Može biti nož, ali može biti i uvreda. Može biti testera, ali može biti i stara rana koju namerno otvarate. Ako se praznik Svete Irine svede samo na zabranu šišanja i sečenja noktiju, promašena je njegova dubina. Ako se tog dana sačuva mir, oprosti uvreda, zaštiti žena i pomoli za porodicu, onda se praznik zaista poštuje. A baš zato ovo pitanje ostaje najvažnije za svakoga ko slavi ili poštuje ovaj dan. Da li je teže skloniti makaze sa stola ili zaustaviti oštru reč pre nego što povredi drugoga? Napišite u komentaru šta se u vašem domu najviše poštuje na Svetu Irinu. Da li se sklanjaju oštri predmeti ili se devojke mole za mir i ljubav? I da li verujete da praznik svetiteljke, čije ime znači mir, može da opomene porodicu da se vrati slozi? Obavezno lajkujte i delite video sa svima za koje smatrate da im treba mir, ljubav i blagostanje.